Ja sam racionalan fan Star Warsa, znači ne, neću ići na konvencije i neću se oblačiti kao princeza Leia u kupaćem kostimu kod Jabbe Hutta. I ne mislim da su, ono, imam čitav niz filmova koji mi se ne dopadaju uopšte, ali jesam fan, zapravo mogu sam veći fan Knights of the Old Republic igrice, odnosno Kotora čuvenog, mislim da je bolje napisan nego većina, nego većina filmova. Ima zapravo vrhunski zapad, naročito Knights of the Old Republic, prvi deo koji mi je ono, kao ima obrt koji je jedan od najjačih obrta u istoriji igara i filmova i ne sam da kažem šta je jer ću da spojujem, ali da, kao. I uvek mi je bilo krivo što sam uvek htjela da ispadnem nekako sit i da budem zla i sve, ali na kraju se ponašam kao mali dobri izviđač i uvek završim na svetloj strani, imam samo one dosadne moći i tako. Ne znam, previše sam dobra za svoje dobro. Brate, to ne, to je ono kao every nerd dream, ono... Slažim se. Princeza Leia u zlatnom bikiniju, bravo. Da, to jeste bio jedan od najpopularnijih kostima. Ja. Ikada, brate, da. Na svim komikonima, ono, na svetu imaš jedno 50 Leia u svim etničkim i gabaritnim varijantama. E, vidiš, to ja vidim kao problem kod nas. Za Halloween se ribe nikad, brate, ne maskiraju princezu Leiju zarobljenu od strane Jabbe Hutta. Se pre zašto se... kostimiraju u porno veštice. Da, e, ali moram da vam kažem, Disney sada pokušava da zabrani sve što ima veze sa tim kostimom Lenim, ali se Carrie Fisher pobunila. Evo ovdje imamo primjer, znači najnovije serije figura koje su 6 inča, neka vrsta ekskluzivnih figurica, nisu 10 cm, nego su 15. I imamo opet primjer Leje koja ima neki problem sa nekim fudbalerskim kolenima. I sa ovom majmunskom glavom koji izgleda malo kao da je iščešena, kao da je ona unaprijed. I kao da nema vrat, i nema vrat. Ima ovaj švedski kuk, ono nešto je malo razglavljena, ne znam šta se tu dešava. Ali ima naravno i bolji figur, zato osim malih figurica 10 cm kojih imam jedno 2000 komada, ovih koji imam jedno 50, ima i nekih 100... Koliko? 2000 malih, 100 velikih... A bizarija, na primjer, vezano za Black seriju, tome što kao neke figure su skroz okej. Okay. Evo ga Kionić, Mislim, da. Han Solo i Kionić. Moj životni san. Kroničev vlažan san je Han Solo koji jaše Towntowna, da. Tako, od uvek sam želeo da imam. Nikad dobro, čekaj, jel to sad, mislim, kad si kupio, to vjerojatno nije bilo skupo, pa to vremenom kao dobija neku vrednost, jel? Pa, pazi, u principu da, te sve neke stvari su koštale 10, 15, 20 dolara, danas je to 50, 100, 150, 200, što je neka serija ređe ili što se više kupao među vremenu, pa ih tamo manje ima na lageru ili u mint conditionu. Evo, recimo, ovaj Han Solo Luke Skywalker sam kupio pre nekih 15 godina, za 3-4 dolara na eBay-u, danas teško može se nađi ispod 70-80 dolara. Da. Kao i limitirani Jabba, koji je kupljen u Nemačkoj na specijalnoj konvenciji od Izodorfu. E da, to sam video da piše na kutiji da je to sa fan konvencije. Da, to je limitirani koji se pojavio na Star Wars fan konvenciji u Izodorfu. I San Diego, paralelno. Tako da onda je naravno odmah porasla cena triput, pošto je limitirano izdanje. Da. Još imaš i ove karte, čoveče, ovo su isto neke... E, to su kartice za igranje. Evo, njih nećemo previše gubiti vreme, ali čisto da ljudi vide... Kad skupiš jedno 4-5 hiljada komada, pošto ih toliko ima, onda tek možeš da počneš da praviš filove i da se igraš. Tako jedna je krajnje zabavna i skupa, Zezancija, da. Znači, vozila, likovi i tako dalje. Pa kao. Držao si malo pre u ruci ovog BB-8-a. E, BB je genijalan, donala mi ga prijateljica Danijela Milošević, kojom pozdravljam ovom prilikom iz Disney Store-a, ekskluzivno iz Londona. I BB, osim što priča, pomr glavu, ima jednu opciju voice kontrola, međutim, nešto mene baš pretjerano ne voli ovih dana, možda Kronić više voli. Bibi, dođi vamo, Bibi! Nešto mu sa tepihom možda... A možda mu tepih smeta, a ja čekaj da ga pomerimo. Ili se možda potrošila baterija od... Od cijelnog...
Akanja. Od beskonačne količine akanja. Evo, vidi se koga najviše voli. I da je otišao Bibi. Bibi voli ovaj uniju da se mota između nogu. Čekaj, stvarno, aha. Da, definitivno imam problem s tepihom. Ali po paketu, ovaj... Bibi! Kakav zvuk, čoveč. Smolio se, opet mu se približa Krunić. Stavit ću fotografiju ovu gde si ti sa svojim... Sa delićem kojeg... To je 20%. To je manje od 20%, da. Strašno. Recimo ništa od ovih figurica koje s kojim si se kupao. Da. Ove, nije bilo tu, a opet to što sam se kupao s njima nije ni 10% onoga što... Ove. A čekaj, reci mi, a jel imaš neka od... Mislim, pošto imaš sad i figurici iz novog filma i sve koji još uvijek nisi gledao, jel? Ovaj... Jel čekaj, evo me odmah. Aha. Teo sam da pitam da li imaš neka očekivanja. Evo ga, ovaj Kylo Ren, koji priča par spoilera koje nećemo da puštimo sa ljudima. Znači, opa. Oni su objavili gomilu elektronskih ovaj, figurica. Koje je ovaj, evo ovde mu isvetio laserski mač, tako da ovo isto da ona drugarica Daniela iz Londona, hvala je puno. Sars. Ovaj, napravili su par gluposti da na svakoj Star Wars figurici pozadi imaš background story. Au, šta sam, malo su spoilovali film. I kao imaš, da, pa ovo je prvi put da imaš figurice, imam bili u 2-3 meseca pre ono što je film izašao. Da, i sad ako skupljaš kao što ja skupljam, i stvari iz novog filma. Ako čitaš pozadi šta piše, kao pola filma znaš unapred, tako da... A joj. Cool. Ovaj, hteo sam još... Da, kao, to ste pričali. Pitamo. To, pitamo. Šta si još teo da vas pitaš? Hteo sam da vas pitam vezano za novi film, ili imate neko očekivanje? Pa, ja sam se već ono, na Facebooku raspravio sa nekima koji su rekli da film ipak može da bude sranje, sećaš se tih komentara. Stefane, ne lupetaj! Znači, nemoguće, mislim da ovaj, nemam nikakvog očekivanja, želim da vidim, ovaj, mnogo me zanima kako će izgledati ovaj novi mali robot. Koji su, mislim, da, mislim, ne može da zameni R2D to u životu. A ne. Prvo zato što ne može da stane u X-Wing. Ali ovo... No, jer zbog toga ne može. Tako je, to je najbitnija stvar, pa čekaj. Ja se nikada, kad sam bio kliniran, brate, nikad se nisam palio da budem Jedi. Meni je bilo interesantnije da budem Han Solo, ali onda se pojavila igrica X-Wing. I onda si ga želeo da budeš X-Wing Fighter. Znači, da, X-Wing Fighter, to mi je, da, to mi je interesantno bilo skroz. A da, i ono kad se povuče na čitanje ovih nekih knjiga, onda ovaj, da, tek ti to bude interesantno vezano za X-Wing. Ne sjećam se šta je bilo pitanje. Jel se nadaš da će sad u ovom novom filmu da bude puno čobani? Da. Da, nadala sam se i Evoksima, ali pošto i George Lucas ne priznaje, malo ovaj... Ne, zapravo George Lucas ih priznaje, niko drugi ih ne priznaje. Mislim, ja ih priznajem, ja volim Evoksa. Ja ih volim, ali pazi, iz onoga što sam čitala, skontala sam i da George Lucas nije neki fan. Mislim, možda sam ja imala neke pogrešne informacije, verovatno, ali... Nije, on je čovek napravio Evokse za svoju decu, tako da ne verujem da bi ih se odrekao. Mislim da je veći problem u tome. Veći je problem u tome što njega kad izgrade za nešto, kao za Jar Jar Binksa ili za Evokse, onda on kaže pa dobro, ja sam imao najbolju nameru i onda posle to nekako ćušne po tebi. Ali ja sam recimo kad sam bio klijent stvarno volao da gledam i one Evoks filmove. Naravno, ja sam imala slagalicu koju sam slagala 30 puta dnevno. A sa crtanim Evoksima ili sa ovim mislim? Sa crtanim. A crtanim Evoksima, pa da, to smo svi imali, onaj album sa sličicom. Kakva su tvoje očekivanja? Pa znaš šta, po svim nekim, po traileru koji pokazuje da imamo stari glumce iz epizode 4, 5 i 6, da se J.J. Abrams odluči da ipak smanji broj flerova, ovaj, da ih ne bude toliko... A, ima ih minimalno. Ima ih minimalno, da, obeća da ih ima minimalno. I da se su se trudili da što više bude pravih efekata, prave scenografije, pravi kostima, pravih droida, znači BB-8 s kojim smo se igrali i dozivali ga je stvarno pravi mehanički, nije CGI, tako da u ovom filmu nadam se da nećemo imati JJ, odnosno ovaj Jar Jar. Tako da sinonim Jar Jar JJ, Jar Jar Abrams, ovaj debakl, već da će ti pravi
pravi efekti i pravi ovaj, brodovi, scenografije, kostimi, ipak ovaj, pomoći i priče koje je pisao Larry Kasdan. Larry Kasdan, za one koji ne znaju, jedan fantastični rejti scenarista Novog Hollywooda i između ostalog pisac Imperijum Čudarac, koji smo već rekli da je najbolji u celom Star Wars serijalu, tako se nadamo. A inače, pazi, premijera je već bila, tako da... Premijera je bila sinoć. Nema negativnih... Premijera je bila sinoć, Dušica i ja smo gledali live feed. Ja sam gledao na Periskop. 3,5 sata smo gledali live feed na StarWars.com-u, tako da ovaj, utisci su spektakularni. Ovde možemo da imamo limitiranu seriju Komandar Hodije iz povratka iz Revenge of the Sith, odnosno Osvete Sita, sa svetlećim imperatorom Palpatinom koji izgovara komandu kod 66, odnosno Order 66. Limitiranu seriju Stormtrooper Commandera, Emperor's Guarda, limitirani Boba Fett i ovde može se vidi originalna filmska replika Darth Vader lightsabera iz Imperije, koja nije igračka, već prava replika iz filma. Zašto viču ovi ljudi u pozadini? Stefan, sam rekao, neću ništa da mu... Ženo, dosta. Da vidimo šta radi Dušica. Dušica pravi ovaj salatu. Jel? Kao svaka vredna domaćica, ovaj, pravi salatu za momke da mi žive zdravo, ali, da se hrane zdravo. Moram da te pitam nešto. Kako ti reaguješ na sve ovaj Star Wars koji se odvija? Obožavam, imam i svoju kolekciju. Stvarno? Jel imaš? Pa naravno. Naravno. Black serija. Znaš ti da moja devojka je u fazonu skloni ove stripove? Znaš, ono je u tom fazonu. Skloni ove stripove? Da, on je u tom fazonu. Moje savčešće. U sebe si. Evo, stiže salata! Ko jede salatu? Ko jede kroniću? Bežimo, ona hoće da posluši salatu. Dve srpske reči za vas. Share i subscribe.